Ovu scenu seksa iz čuvenog spota iz 90-ih mnogi znaju napamet. U mnogim domaćim spotovima možemo da vidimo scene seksa koje naravno nisu ni blizu pravom seksu. Međutim, takvih scena mnogo više bilo je 90-ih godina, a pevači su bili daleko opušteniji. Tako da je seks u jednom spotu zaista bio pravi. Radi se o spotu za čuveni hit grupe Moby Dick koja se peva i dan danas, Ljubomoran. Kako je jednom prilikom pevač grupe Srđan Čolić istakao, bio je u vezi sa obe pevačice Moby Dicka, i Aleksandrom Perović i Anom Stanić, a u spotu za Ljubomoran vrele scene imao je sa Aleksandrom. Bio sam u vezi i sa Anom i sa Aleksandrom i ovo je prvi put da to javno kažem. Bili smo momak i devojka i to smo krili i pravili se blesavi. To je bilo ozbiljno jer sam voleo i jednu i drugu, a danas obožavam svoju ženu koja je majka moje divne dece, rekao je Srđan. Tada je na pitanje koja je od njih dve bila bolja rekao: bile su odlične u krevetu, zavisi sa koje strane gledaš. Za manji krevet više mi je odgovarala Ana, a za veći Aleksandra, uz osmeh je rekao Srđan. Poslednja stvar u životu koju bih želeo je da uvredim neko od svoje bivših devojaka. S njima sam završio, ali tada nam je bilo vrlo lepo. Ponosan sam na njih jer imaju porodice.